Dobroveče, dobrodošli na zadnji cruising u ovoj sezoni. Biće ih još, imamo novaca, kulturna politika je super, idemo dalje, od iduće sezone došlo mi još puno Srba, ovo je zadnji u ovoj ljetnoj sezoni. Moj zadatak je zapravo, što dugo vremena nisam radio, je da pročitam biografiju tih ljudi koje predstavljam. Ja sam mislio, pa ljudi su pročitali, znaju što ih očekuje, ali nekada ne znaju. Ja ne znam koliko vi zapravo poznajete ovog čovjeka, pa ću reći sljedeće. Prvi. Ognjen Aksentijević je rođen u Leskovcu 1994. godine, diplomirao je na grupi za srpsku književnost i jezik sa komparatistikom i objavio je zbirku pjesama Um za morem, Smrt za vratom u izdanju Trećeg trga 2017. godine, živi i radi u Beogradu. Ja vas molim jedan veliki pljesak za naše godine. E sad, Ognjene, obzirom da ti nisi samo pjesnik, nego si jadni, prekarni, kulturni radnik u Srbiji, što je mrvicu očajnije nego li biti radnik prekarni u Hrvatskoj, zanima me prvo ta pozicija. Šta to znači biti, koliko je to imalo veze sa tvojom odlukom, a koliko si zapravo htio biti slobodan i koliko nisi znao šta sloboda sve nosi u svom ruksaku? Pa, nisam teo da budem slobodan uopšte u tom smislu. U smislu da mi je bila uvek želja da budem, ako ništa drugo, barem ekonomski dovoljno samostalan da mogu da živim sam sa sobom. A to, nažalost, još uvek ne mogu. Taj urednički posao, onako, to sve zvuči jako pompezno kad ti kažeš urednik, bla bla bla, ali činjenica je da sam ja tim poslom počeo da se bavim prilično skoro, da je to sve još uvijek na nivou, eto, rada za Treći trg, uređivanje određenih knjiga, rada sa autorima, prevodiocima, ali ja ne mogu to da nazovem nekom karijerom ili nekim sad pretrano ozbiljnim poslom zbog toga što jednostavno on nema taj obim još uvijek. S druge strane, kada sam upisivao taj fakultet nesrećni, ja sam stvarno hteo da se bavim tim poslom, uredničkim poslom. To je od uvek bilo nešto što je meni bilo bliže nego rad u prosveti ili nešto tog tipa, tako da mogu da kažem da sam zadovoljan u tom smislu što, eto, imam priliku, za razliku od dosta svojih kolega, da radim takav posao do kog opet nije toliko lako doći, koliko god da nije neki posao koji bi svako poželao, opet je čak i do toga teško doći. Tako da sam dobio priliku da probam, da se okušam u tome i zaista uživam u tom poslu. Osjećam da je to posao koji mogu da radim. E sad, s druge strane, taj ekonomski aspekt, ne znam, nije mi to toliko sad u prvom planu u ovom razgovoru, ali zaista volim taj posao. Evo, prvi put sam pre par meseci bio u prilici da sam radim sa jednom autorkom, sa Mašom Seničić, koja je objavila u ovoj istoj biblioteci knjigu koja se zove Povremeno poput vikend naselja. I to je onako jedno baš fenomenalno iskustvo. To je knjiga koja mi se dopada, to je autorka čiju poetiku sam i odranije pratio i koja mi se dopada. I zaista je bilo uživanje raditi na tom rukopisu i imati na kraju tu knjigu. Kao što je uživanje kad imaš svoj rukopis, pa kao od rukopisa pratiš to do knjige, pa onda imaš taj predmet u ruci na kraju. Jako lepo osjećaj. A kako je išlo sa tom, to postavljam više manje svima, ali mi je zaista važno nekako odgovor dobiti na to koliko se taj odgovor jasno uopće može artikulirati. Šta znači postati mlad urednik bez zapravo nekakvog tog iskustva i autorskog, tek si diplomirao i sada ti zapravo postaješ nekome autoritet? To je pitanje moći, biti urednik. Koliko god znamo da nema nikakve veze sa stvarno moći i možete se slušati ili ne mora, ovisi kako se postaviš, ali kako je tvoje bilo iskustvo postajati to? Da, pa to, ja imam problem s tom pozicijom moći sam sa sobom, zato što se ne osjećam kao dovoljni autoritet prema osobi koja piše i objavljuje prvu knjigu kao što sam ja objavio samo jednu knjigu. Dakle, nemam čak ni taj background, ja sam iskusni pesnik koji ima gomilu nekih knjiga i gomilu iskustava uređivanja, odnosno pravljanja knjige od rukopisa kao autor, pa da sad ja mogu da iznesem neko svoje iskustvo i na osnovu toga pomognem. Ali, s druge strane, ja se trudim da svaki taj rad na tekstu
bude zajednički. Ja znam koliko je meni bilo važno što sam imao Srđana Gagića kao urednika. Ova knjiga je ovakva i dobrim delom i zbog njega, zbog toga što sam imao eto, tog čoveka koji ima dve knjige i koji nije toliko bio iskusan u tom trenutku kao urednik, ali koji je znao šta radi, koji je znao da oseti šta od tog rukopisa može da se izvuče. E pa ja se trudim da se tako postavim. Nema tu nikakvog odnosa sad kao autoriteta ili ja ne mislim da znam bolje i to sam stalno i Maši je to ponavljao kad smo pričali. Ti znaš šta želiš da ostvariš sa tom knjigom, ja sam tu da ti pomognem kao neki čitalac sa strane koji je profesionalni čitalac, ali na kraju svaka odluka je tvoja. I mislim da je to zdravo, mislim da je tu potrebno čuti jedno novo mišljenje, ne samo zbog toga što je neko iskusniji ili bolji u nekom poslu, već zbog toga što kad pročitate taj svoj rukopis koji imate mesecima ili kako god, malo se umorite, malo se sve to pretvori u neku smesu svega i svačega gde nema neke jasne granice gde šta prestaje, gde šta počinje, šta je tu višak, šta štrči. I onda je možda potrebno imati tu neku osobu sa strane koja će da kaže e, ovo bi bilo super ako ovo izbaciš, recimo. Ili, ajde, poradi malo na ovom delu. Ili kako god. Dakle, u tom smislu ne volim generalno da se postavljam kao autoritet. Mislim da nemam ni znanja, ni iskustva, ni godina, ako hoćeš, za to. Ali mislim da mogu da doprinesem jednoj knjizi u nastajanju kao, eto, profesionalni čitalac koji je neke knjige pročitao, pa nešto i znao o toj teoriji književnosti, pa eto kao, u krajnjoj liniji, iako to izbegava, mi je napisao neke pesme i objavio tu neku knjigu, pa da možemo zajedno možda da izvučemo nešto više od toga. Stranica 13, izvolite čitati. E, ovo mi se sviđa zapravo, zato što ja nikad nemam spremne pesme i onda kao idiot listam svaki put, a ovo je super. Nemam pojma šta je na stranici 13. Pa. Ovu pesmu svi ljudi jako vole, ne znam iz kog razloga, ali ja ju uopšte ne volim, ali... Objasnit ćeš nam kada ju pročitaš. Kalup. Svakog jutra me budiš, kao afas jutarnje mučnine, zamrljan staklima privremenog mesta boravka, jer stalno ne postoji, ili je samo predaleko u prošlosti. U novim licima nalazim stare geometrijske figure i raspoloženja, dobro poznate obrise kraljevstva na karti. Biće da mi je potrebna zamena za već viđeno koja ume da govori, nisam gorak, samo ne želim da zamenim sebe nekim drugim sobom koga se gnušam i kog priželjkujem. Zato si mi svakog jutra pored kreveta, kao stari metalni budilnik proizveden 1956. u SSSR-u, da me podsjetiš da ustanem, odložim vreme na stranu još 15 minuta, otvorim prozor preko duva i pronađem novo sećanje s kojim ću provesti dan. Zašto ljudi vole tu pjesmu? Mislim da je vole zbog toga što je prilično neposredna, zbog toga što je to jedna od onih pesama u ovoj zbirci koja na malo eksplicitni način prikazuje nešto intimno. Nešto što nije nužno usmereno sa namerom da nešto kaže, nego eto, jednostavno tako. To. Ali ima nekakav i ljubavni, melankolični ton, jel bih rekao, jel bih se složio? Ne. Nema. Ne, ova nema. Mislim, izvini što ti to tako kažem, ali postoji par pesama negde pri sredini zbirke koje su, ja ne bih rekao ljubavne, ali koje su jednostavno oslonjene na neko, da kažemo, ljubavno iskustvo, ne moje lično, nego generalno na kao poimanje ljubavi, ali ovo nije. Ovo je jedna od onih pesama koje sam ja probao kad sam radio organizaciju pesama u zbirci, pošto u rukopisu ovako nisu bile raspoređene. Ovo je jedna od pesama koje je trebalo da budu vezane za taj deo koji se bavi dominantno nostalgijom. Nostalgijom za detinjstvom, za nekim životom koji je iza, kako god sad to posmatrali. Tako da nema tu neku, nema taj ljubavni moment, ali ima taj patetični moment. To je neko jednom prilikom rekao i to mi se jako dopalo, da su ovo jako patetične pesme, ali u smislu patosa, ne u smislu, dakle, to je poezija koja ima taj neki patos u sebi. Mislim da je to očigledno i da to svako može da oseti kad ih pročita. E sad, koliko je on banalizovan, koliko je ostao u nekim domenima koji su prihvatljivi, to je pitanje, ali mislim da je više vezano za intimno
čovjeka samog sa sobom, nego za neko deljenje sa nekom drugom osobom. U kojoj vezi taj lirski subjekt sa tvojom autobiografijom? Pa, jeste u vezi. Mislim da je malo bez veze sad govoriti kako to nema nikakve veze sa mnom i kako je to zapravo... Naravno da jeste oslonjeno, dosta toga u tim pesmama jeste oslonjeno na moje lično iskustvo, ali ne u smislu da su to autobiografske pesme, jer zaista nisu, ali... Meni se čini da sve te pesme koje ja i dan danas mogu da pročitam i da mi se dopadnu, a koje jesu vezane za nešto što sam ja doživeo, jesu nastale tako što se to nešto desilo i to je bilo zapravo povod za neki iskorak iz toga. Tako da, u tom smislu, da, postoji intimna biografija kao povod za pisanje pesme, ali ne, ona nije autobiografska. Ona ne pokazuje nešto što se meni desilo i ne pokazuje čak ni neka moja intimna osjećanja o nečemu. U našoj kulturi je interes, fascinacija patosom, nostalgijom i melankolijom velika. Dakle, kad kažem u našoj kulturi, mislim zaista na ovaj prostor bivše Jugoslavije. Zašto je tome tako i koliko je to toksična fascinacija? Pa ne znam sad, ja se ne osjećam pozvanim baš da kažem zašto je to tako. Verovatno zbog tradicije, verovatno zbog tih pesnika koje čitamo još od osnovne škole. Jer kad pogledamo šta su, sad ne znam, možda je u Hrvatskoj trenutno drugačije, ali mislim da se nekako kao vrhunci naše domaće poezije uglavnom predstavljaju s jedne strane romantičari, s druge strane modernisti, koji su takođe bili izrazito patetični, naravno zavisi od slučaja do slučaja, ali tu taj moment patosa postoji vrlo izražen. Tako da mislim da ta neka tradicija, kad razmišljate kako ljudi danas pišu poeziju, meni je to bilo jako zanimljivo kad čitam neke ljude koji nisu afirmisani pesnici, ali pišu neku poeziju, pa uspete da uočite neku crtu. To je, sad govorimo o eto, tom nekom srpskom kanonu, iako ja zaista ne povlačim, ono, ne mogu da povučem bilo kakvu crtu između sad, razumeš, u nekom nacionalnom kontekstu, ja se baš klonim toga, ali s jedne strane su to uglavnom ili romantičari ili rani modernisti, s druge strane to su ovi kasni modernisti kao što je Popa, kao što je Miodrag Pavlović, kao što su ti neki ljudi koji su opet reafirmisali to neko osjećanje koje je u nekom trenutku odbačeno kao previše romantičarsko. Dakle, ti bih rekao da je osjećanje svijeta tvoje trenutno u odnosu na ovu zbirku patetično. Pa ne bih rekao da je patetično, mislim da postoji patetična nota u tom izrazu. Ali osjećanje sveta, ne znam kako je osjećanje sveta, stvarno, baš bih se klonio toga da ja tumačim svoje pesme. Zašto? Zato što ne volim to. Kad pogledam ljude koji danas pišu, svi se trude da budu i autori, i književni kritičari, i da urade sve što se tiče njihove knjige i da ona jednostavno samo tako kao takva uđe u neki kanon. I da ljudi sad to čitaju kao da dobiju gotov proizvod. Dakle, možeš da pročitaš, a onda ako ti nešto nije jasno, imaš uputstvo koje će da ti razreši sve nedoumice i eto, to je tako, treba da pročitaš i to je tebi namenjeno. Dobro, ali to nije slučajno zbog toga što naprosto nedostatak ozbiljne kritike je već sasvim sigurno hiperprezentan zadnjih 30 godina. Mi zapravo izmišljamo kada kažemo da ju imamo. Imamo ekscese u književnoj kritici. Ili imamo kritiku koja je dopire do čitalaca. Ja mislim, ne mislim ja da sad književna kritika postoji, samo ljudi ne obraćaju pažnju na to, ali opet postoje neki ljudi koji se bave književnom kritikom, dovijaju se na ovaj ili onaj način da o književnosti govore u skladu sa svojim mogućnostima i svojim znanjem, ali jednostavno književna kritika ne postoji kao neki, ajde uslovno rečeno, institucionalizovani obrazac. Znači, ne postoji književna kritika kao neki pokazatelj onoga što je bolje od dobrog i tako dalje. Recimo, kad pogledaš romane, masa ljudi koji čita romane se vode, recimo, Ninovim žirijem. Znači, imaš svake godine Ninovu nagradu, koja nagradi jednu knjigu, i imaš taj neki najuži izbor od 5-6 knjiga, i to su dobre knjige. Ovo ostalo nije dobro. Ne bukvalno rečeno, ali, razumeš, ljudi će pročitati ono, zato je, mislim, poenta svake nagrade u suštini jeste komercijalna pre svega, zar ne? Dakle, poenta nagrade je da autoru da novac i s druge strane da tu knjigu promoviše da bi ona došla do čitalaca. Pa se, čini mi se, ljudi tako rukovode. Eto, to su neki ljudi, što nije pogrešno, to su neki ljudi koji nešto znaju, pa su oni rekli da je ovo najbolje, tako da ćemo to da čitamo. A
Stranica 23. Smješten je to. Da, osjećam se kao na ispitu malo. Hoćeš da me oboriš na kraju ili... Vidjet ćemo kako će publika reagirati, to jest narod. Narod. Second hand. Oko nas, golubovi se hrane đubretom, ždralovi vise na opačke obešenih stomaka, još uvek beli, lepe uglačene listove svežeg rock'n'rolla zbog kog se ne skače na tabane. Prolazi povorka iz visokog staleža spremna za obed, mravi i obadi u besu klikću, sa strane nema mesta za revoluciju. Gmižuće kraljevstvo u lakom kasu kruži, anemični obrok nema kut i srećnik izvučen iz bubnja burgija pokožicu, nesvestan svoje privilegije, tuđeg prljavog posla, slast prvog zalogaja istopljeno se meškulje u njegovim čeljustima, pokreće bal, karnevalsko bahaćenje otpacima vremena. U danima koji slede, zabrinuti pogledi lako guraju vrata bez kvake, ali odustaju od ulaska na prvi pomen raspadanja, ljudi se plaše razorenih lešina koje znaju da žive dalje, bez brige, mlitava tela u prolaznoj fazi martirijumskog dremeža čekaju proleće da provetre fioke na grudima i iskašlju zimsku aromatičnu prašinu i pepel. Kako ti je ovo pjesma? U smislu šta osjećam prema njoj? Ne volim ni ovo. A voliš i koju pjesmu? Da, volim zapravo. Nedavno sam bio u situaciji gde sam morao da pročitam veliki broj pesama iz zbirke, pa sam posle poprilično dugo vremena seo da pročitam ponovo neke stvari jer sam zaboravio i hteo sam da proverim zapravo šta mi se dalje sviđa posle tih godinu i po dana od kad je knjiga izašla, i našao sam neke koje su mi dalje dobre i jako sam srećan zbog toga, zato što mislim da ne bi bilo dobro da su mi sve dobre, a mislim da ne bi bilo baš dobro ni da su mi sve loše. Tako da, ovo je neka sredina, to je okej. A ova pesma mi se ne dopada zato što nezgodno mi je da je čitam. Mnogo je nekako, mnogo je narativna, mnogo je opterećena nekim raznim... Sva što tu ima nekako, baš mi je nezgodno da je pročitam. Imam osjećaj kao da sam sebe gušim kad pokušavam da je pročitam tečno, znaš, to, samo zbog toga. I ne znam, gomiletina nekih stvari tu letela, to baš onako... Nije... Ne znam da nije mjesto u zbirci. Pa ne znam da li je mjesto u zbirci. Jel ti misliš da je nije? Ne, ja samo razgovaram s tobom, mene zanima tvoje mišljenje. Pa ne znam da li je mjesto u zbirci, ali svakako mi nije mi jednostavno među favoritima, nije mi nekako... Ne mogu da je uhvatim kao neku celinu, deluje mi kao da je krpljena mnogo. Jel bi iščupao tu skravicu? Ne, da možeš, ne. Ne bih ništa iščupao iz knjige. Okej mi je da ona bude takva kakva je. Reci mi, zašto ti imaš iskustvo kao moderator, jel? Ti zapravo radiš ovo sad što ja radim s tobom. I reci mi nešto o tom iskustvu. Čemu te ono naučilo, koliko te je ohrabrilo kada se shvatio da je jako puno umjetnika dosta glupo, na primjer. No. I da li te to motiviralo za dalji rad ili te nekako stavilo u poziciju moći koje se stidimo, ali i uživamo ju? Sviđa mi se što si direktan, to je baš super. A sve nisu glupi, pa baš je dosta glupi. Ne mogu da kažem da sam shvatio da su mnogi pisci i pesnici glupi, ali mogu da kažem... Ali neki su glupi. Ne, ali sa punom sigurnošću mogu da kažem da je gomila pesnika, pogotovo pesnika, apsolutno ih boli uvo za pitanje koje im ti postavljaš. Zato što svako od njih ima neku svoju priču, svako od njih kao da je došao sa nekom namerom da tu nešto ispriča. I kad im ti postaviš pitanje koje možda bude potpuno glupo ili zaista dobro, on će ti kaže da, i onda tako okrene svoju priču. Znaš, baš mi to nekako, to me u početku malo poražavalo, zato što sam mislio da je možda stvar u tome da su moje pitanja neinspirativna, što naravno nije o mogućnost koja je još uvek odbačena, ali je, pa ne, stvarno, zato što sve to zavisi od čoveka do čoveka. Neko moje pitanje možda super povod za razgovor, nekog možda smara, ali eto, imao sam iskustvo da razgovaram sa nekim dobrim pesnicima, sa nekim malo boljim pesnicima, sa nekim lošim pesnicima. Imao sam iskustvo, recimo, da, šta sam naučio? Naučio sam da budem u stanju da razgovaram sa osobom čija mi se poezija apsolutno ne dopada. I da probam da jednostavno
radim u interesu promocije te knjige, ne zbog toga što mi je to posao, nego zbog toga što mislim da je to okej. Dakle, moj čitalački ukus ne mora odgovarati tvom. Ja, moj zadatak je tu da predstavim tu knjigu i da pokažem šta su njeni kvaliteti i šta je to što ona nosi kao celina. Pa ako se nekom to dopadne, on će uzeti da je pročita. Tako da, mislim da tu nema mesta za taštinu, znaš. Ako razgovaraš sa nekim čija ti se poezija ne dopada, nisi ti u centru pažnje nije ni taj pesnik, nego njegova knjiga. I treba govoriti o knjizi. Meni se znalo dogoditi kada bih radio, na primjer, intervjue koje objavljam u nekim medijima, tako sjedim sa tim ljudima koje, na primjer, jako poštujem inicijalno. Da. Oni tako pričaju, ja to snimam, to traje sat vremena, sat i pol, to je jako krvav posao koji je uvijek potplaćen za prekucat i onda oni budu duboko iznenađeni time što su rekli, malo čak i ljuti što ja to nisam ispravio. I onda to oni naravno autoriziraju. Meni se u tom smislu jako sviđa što ovaj uživo trenutak dopušta svu grešku svijeta, da, koju više ne možeš ispraviti. Tako ja je. Mislim da je jako važno naučiti živjeti sa greškama. One su, u njima je sva sreća. Ja zbog toga ne volim da dobijem pitanje unapred za ovakve stvari. To mi je baš užasno, zato što... Aha, onda te neću ovo izbjeli, ono što smo se dogovorili. Ne razumem koja je poenta da ja smislim odgovore na neka pitanja unapred i da onda izađem i samo ih izdeklamujem, zato što to onda nije razgovor, to su neke stvari koje sam ja smislio, a to je sad, ako hoćemo baš da preterujemo, to je onda opet, znaš, neki kreativni posao. To nije istina, to je nešto što si ti smislio da bude istina jer ti tako odgovara. Ovako je mnogo neposrednije, ima naravno i prostora za grešku, ima i prostora da kažeš neku glupost, vrlo verovatno, ali valjda je to sve prirodno, ne znam. Sada ćeš nam pročitati pjesmu koju najviše voliš, koju se najmanje sramiš. Da, znaš ono kad famous pesnici čitaju pa kažu ovu nikad ne čitam. E, ja nemam takvih, ali imam jednu koju stvarno stalno čitam i zaista jako volim tu pesmu. A zove se Memorisano. Da, sam ju stavio na Facebook. Aha, šta onda da ne čitam ljubav? Kao zadnji poziv. Ne, da bačem. Kakav je naslov? Memorisano. Rekla je, hladno je, rođendan. Nada se da mi je ovaj dan bez pasa. Zaista, ovo je posljednji dan sa psima. Možda je vreme za dane s ljudima. Nisam je čuo godinama posle toga. Našla je neko savršenstvo u Marakešu, podnožja Konkagve, planira Sierra Madre i topla, skoro intrakontinentalna mora, videla je sve. Mene za to vreme još uvijek viđaju kako večito se dvoumeći da li da neku udomim, vrebam lutalice, uplakam po parku. Danas kad sam stavljao taj zadnji histerični poziv na Facebooku u nadi da će neko doći, sam stavio fotografiju Renée Zellweger koja glumi Judy Garland i taj film će izaći na jesen. Ja se tom filmu jako veselim zbog toga što je i ta žena i ta glumica i ta cela priča, ta biografija je zapravo sav stereotip koji mi konzumiramo o umjetnicima, svakako o pjesnicima. Judy Garland je bila, jel, pjesnik prakse, ona je izvodila, jel, poeziju, da, i neko je čak i pisala. Kako se ti odnosiš prema tim, mislim, vjerujem da si sam primijetio da puno pjesnika u našoj regiji, kada dobije akreditaciju da su pjesnici, počinju živjeti taj stereotip pjesnika. Kakav je tvoj odnos prema tome? Dakle, u smislu zaista impression managementa, oni počinju izvoditi sami sebe kao pjesnike i to više često nema veze sa samom poezijom. Pa, vrlo moguće. Ja sam imao veliki problem na prvoj promociji ove knjige u Beogradu, decembra 2017. kada je Dejan Matić, glavni urednik Trećeg trga, koji je moderirao taj razgovor, rekao, eto, sad si pesnik, pa kao, kako se osjećaš sada kada si pesnik? Ja sam onda rekao, ja se ne osjećam kao pesnik, zato što se u mom životu ništa nije promenilo. Nisam dobio ličnu kartu na kojoj piše profesionalni pesnik ili šta god i ne osjećam se tako, niti to doživljavam kao neki posao, niti doživljavam to što mi je neko objavio knjigu kao potvrdu da je to nešto toliko dobro.
da sad neko mene treba da smatra pesnikom ili nečim još gore. Jedan pesnik iz Bosne i Hercegovine jednom prilikom rekao za nekog drugog pesnika koji je sebe predstavio kao književnika. On je rekao, jebate, Bog, si ti normalan Krleže književnik. Kao, on je rekao, ja sam književnik, on je rekao, si ti normalan kao Krleže književnik, ti nisi književnik. Mm-hmm. E to je, tako da to, ajde sad to pesnik, to je možda onako, nije toliko, to je nevino malo, a ovaj, neke malo otvorenije, neka malo otvorenija etikecija, onako baš para uši. Ali ne znam, stvarno, ne mogu da komentarišem takve stvari, ne poznajem puno takvih ljudi, ne znam, niti sam nešto pretjerano prisutan na onome što se zove pesnička scena, znaš, to mi baš smeta kad ljudi pričaju o poeziji, savremeni uglavnom pričaju, oni ne govore o poeziji, oni govore o pesničkoj sceni. Dakle, nije samo stvar u sintagmi, nego je stvar u tome što oni govore zaista o sceni, oni govore o tome kako se ti ljudi kreću u tim nekim okvirima, šta oni rade, čime se bave, šta pričaju, o čemu razmišljaju, što je sasvim u redu, ali mislim da se u toj prilici često zanemaruje poezija, ovo što si rekao. Mm-hmm. Tako da, ali ne znam, zaista nemam puno iskustava, tako da nemam previše ljudi u svom bliskom okruženju koji se tako ponašaju. S druge strane, ne razumem zašto bi pesnik koji je objavio 20 knjiga poezije trebalo da glumi superzvezdu. Ne razumem zašto bi bilo ko trebalo da glumi superzvezdu. Ako se osjećaš tako, okej. Okay. Ako se tako ponašaš inače, okej. Okay. Ali, zašto zauzimati stav u odnosu na neko često i fiktivno postignuće koje si napravio? Tin Ujević u jednom eseju kaže da je poezija okultni smisao religije. Ja ne znam šta to znači. Ne znam, možda zna neku u publici. Ima dosta studenta kroatistike. Ali šta misliš da to znači? Stvarno, pa ne znam, pogotovo tako istrinuto iz konteksta, ne znam. Ne znam kakav je zapravo stav bio Tina Ujevića prema religiji, tako da nisam siguran šta je religija značila za njega. Mm-hmm. Da li je to u nekom Pa nije bio baš religiozan. Pa ne znam, kapiram da nije bio baš religiozan, ali da li je tu mislio na neku institucionalizovanu religiju ili na, ne znam, panteizam, ljubav prema cvetu. Mislim, svašta se može smatrati religijom, tako da, ne znam zaista. Ne, ako je pitanje vezano za mene, ne osjećam se kao okultni šta god religije. Ali imaš osjećaj da proizvodiš nekakav smisao kada nešto napišeš? Ne. Ne znam da li proizvodim, ali se ne trudim to da radim, iskreno. Ne znam, zapravo, to su me pitali neki ljudi koji su mi bliski privatno, pa su čitali tu poeziju, zato što jako mali broj ljudi je znao da ja pišem neke pesme pre nego što sam ja objavio knjigu. Pa onda svi su to doživjeli kao neko iznenađenje. Mm-hmm. I onda su me tako pitali neke stvari koje su bile usmjerene ka tome šta je bila moja namera kad sam pisao neku pesmu. I ja stvarno ne znam, zato što nisam imao neku specifičnu nameru, nisam imao želju da nešto pregnantno kažem, znaš. Mm-hmm. Jednostavno sam to napisao tako da sam se tako osjećao u tom trenutku. Pa sad, da li to nešto znači ili je to neko paljezganje, ja prihvatam obe opcije dok god je neko u stanju da mi ih argumentuje i obrazloži. Opet stereotipi vezani za poeziju su ti da je poezija vrhunac, jel, pisane riječi. Uf, nisam znao. Da. Evo, to ti Milena Marković, na primjer, tvrdi. Pa dobro, Milena Marković koja je pisala poeziju i drame, pa tvrdi onda možda da je to, ne znam ko to može da tvrdi odgovorno iz svog iskustva. Da, a mislim, nije da sam to jednom pročitao. Dakle, smatra se vrhuncem pisane riječi zbog toga što je najslobodnija, najbahatija, najneodgovornija. Mm-hmm. I to zapravo negdje ide u potvrdu tvoje tezi kada kažeš, pa ne znam što sam, kakav smisao. Da. Mislim, danas se i prozni autori to ne mogu baš u tom smislu dopustiti, da kažu, pa kao, nemam pojma što sam tu proizveo, jel? Pogotovo ovi anglosaksonski autori koji zaista moraju znati da bi opravdali svoje postojanje i proizvodnju ovoga artefakta. Moraju znati, pjesnici to i dalje nekako ne moraju. Jel ti misliš da je to u redu? Samo da se ispravim, ako sam pogrešno zvučao, nisu ove pesme napisane tako da ja nemam pojma o čemu zapravo ne govore. Naravno da postoje neke teme i neke stvari koje su mene okupirale, da postoje stvari o kojima sam ja hteo da govorim. U smislu,
ne znam, motiva, tema itd. Ali ne postoji sad neka finalna, završena, upakovana rečenica koju sam ja hteo da svako dobije od te pesme. U tom smislu ne znam šta je bilo, ali naravno da je svaka od tih pesama tu s razlogom. Mislim da to bi bilo recimo neodgovorno reći, pa eto ja sam to tako nešto napisao, pa sad vi vidite, ako ste dovoljno pametni vidite šta sam ja tu radio. Ne, daleko od toga. Nisam zaista znao za tu vrstu predrasude. Kad sam razmišljao tako o nekim stvarima, meni je uvek delovalo da je zapravo vrhunac nekog zanatskog pisanja napisati dramu. Ali to je verovatno zbog toga što ja nisam dramaturg i što nikad nisam probao da napišem dramu. Ali meni bi recimo bilo jako drago, ako bih mogao to da fikcionalizujem do krajnje mere, baš bih voleo da napišem dramu jednog dana i da to bude onako... Kad pogledaš to da to ima neko snažno uporište i da tu stvari postoje s razlogom i da tu postoji neka namera i da tu postoji neka tehnika koja je sprovedena, voleo bih to da... Ne znam... Znači, u suštini bi napisao jednu konvencionalnu, konzervativnu dramatiku. U suštini, da. Ono, obiteljsku... Naravno. Konstelacije... Koje imaju političku pozadinu... Apsolutno, kako bez političke pozadine. Ne, mislim da, znaš, to isto je, ovo je stereotip. Kad ljudi pričaju o poeziji pa kažu šta je za vas poezija, pa oni kažu za mene poezija je prostor slobode. I to je jedna jako lepa sintagma koja može da znači mnogo toga, ali uglavnom ne znači baš puno zbog toga što je to kao neki izgovor za najšire moguće ograđivanje od svega što si napisao i od svega što misliš o poeziji. Ozbiljni pesnici koje... za koje kad čitate možete da kažete, eto, to je ta poezija. Ona ima neku celinu, ona ima neku zaokruženost. To je pesma, kad je izvučeš iz konteksta knjige. Znaš gde počinje i završava se. Ja mislim da su to pre svega ljudi koji imaju usmerenu misao, ali to nije nužno određeno ni formom, ni bilo čime sličnim, nego je jednostavno određeno valjda nekom stvaralačkom zrelošću ili kako god da se to zove. Tako da, u tom smislu, naravno, poezija nudi mnogo mogućnosti i jeste jako otvorena i svašta možeš s njom, ali to je valjda marš sa dve oštrice. Da nastavimo kako dolaziš iz te ipak srpske tradicije, jel? Pre svega. Čitao si vjerojatno ove stare, mislim, dalje žive pjesnike, naprijed Matiju Bečkovića? Pa ne. Ne. Čitao sam neke pesme Matije Bečkovića, ali sad opet da ne ispadnem ja neki... Koje je to vrste elitiste koji se gnuše elitizma? Ne znam, opet nekad... Pa pravi, to je ovaj koji zakucava. Nije mi poezija Matije Bečkovića nikada bila previše bliska. Čitao sam neke pesme, nisam u tome pronašao previše toga. Momo Kapor? Ne. Nisam čitao. Maksimović? Da, naravno. To jesam. Znači to blisko? Čini mi se da mi se odnos prema Desanki Maksimović dosta promenio. U početku mi je to bilo kao šta? Sad je već onako... Ima tu dosta dobrih stvari. Ima tu dosta kvalitetnih stvari. Ne znam, recimo, sad kad si rekao Matija Bečković, ja njega uvek ga ljudi podižu pored Ljubomira Simovića, jer su oni sad kao dva glavna apostola Srpske akademije nauka i umetnosti. I na stranu privatna biografija Ljubomira Simovića, ja mislim da on ima jako dobre pesme, jako dobre drame. Jako, jako dobre. Kvalitetne. U kojima sam ja jako uživao još kao dete. Mislim na pesme. Drame malo kasnije. Tako da, recimo, eto, to sam čitao, to mi se, ume da mi se dopadne, ne sve, naravno, ali dosta toga. Znači, uspio si emancipirati trenutak i odvojiti političko djelovanje od umjetničkog djelovanja tih istih... U slučaju Ljubomira Simovića. Pa ne znam, ono, stvarno ne mogu da kažem sad neki krajnji odgovor na to pitanje, znaš, zato što... Činjenica je da nisam čitao sve žive pesnike, bilo da su oni desničari, levičari, drugosrbijanci ili šta god treće. Ono što sam čitao, uglavnom sam se trudio da se rukovodim time šta zapravo znači ta poezija. Ja sa političkim stavovima Ljubomira Simovića, Matije Bečkovića, Rajka Petrova Noga ne mogu ni u snu da se složim, niti ću ikad moći. Ali to je već prosto za neku drugu raspravu. Naravno, dok god to ne ulazi u poeziju, u njihovu poeziju, meni je to sasvim u redu. Mislim, meni to mišljenje važira, nekad da, nekad ne, nekad sam
tipa sa Hankeom sam ono, zaljubljen sam zapravo u njega, da. A zapravo ga prezirem i tako. Da. Ali to je valjda suština ljubavi. 27. E, volim ovu pesmu, okej. Okay. Nama treba beli paspartu. Dani mi lete kao mušice u grlu, smešno kako nikad nisam dovoljno sam. Imam svoju stranu, ponekad višak sreće koji brzo moram da dobacim kroz prozor. Niko se ne snalazi kad oblaci krenu sa topljenjem. Tonu brodovi s papirjem usred bara od pola pedlja. Signalne rakete grakću samo kruže, nose proglas za maskeratu i švedski sto. Nema nas puno i slabo ko nas se seća. Nemamo potomke, već samo modrice, mapirane kratere iz kojih cure nepotrošene čaure. Bacamo šrapnele da se nikad ne ponovi. Zemlja će progutati sve kad već nas guta i ne povrati. Nama treba beli paspartu da sačuva sve do ušiju. One ne pomodre, to je samo uvijena koža. Ja nisam znao što znači riječ šrapnuli kada sam ugostio Danila. Danila, da, da, da. Me to bilo jako neugodno, ali to fakat nisam znao. Hoćeš mi ti sad ponovno objasniti? Pa šrapnuli su zapravo oni komadići koji lete kad se bomba rasprsne. Geleri. Geleri, da, da. To je to, to je ono što te zapravo ubije kad bomba eksplodira. Ili može ostati i ne ubiti te. To je možda, to često, da, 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 da. Ovaj... Sviđa mi se što u tvojoj poeziji nema ovih prvoloptičkih motiva tipa mjeseca, nema sunca, nema trave, nema tih ovaj... Jesi ih namjerno izbjegavao? Pa ne sjećam se, nisam ništa nikad namjerno izbjegavao, ali... Šta znam, ja sam se uvek oslanjao na to kad nešto napišeš pa se vratiš da pročitaš pa kao kako god ti zvuči. Ako misliš da je to dobro, ako osjetiš da je to dobro, to je to. To jeste dobro. Jel ti sad zapravo na neki način revidiraš svoj prvi intervju koji si dao u životu, gdje si rekao da baš ne brineš o tome kako pišeš i koliko se vraćaš, nešto si tako lupnuo? Da, to je više bilo vezano za pitanje, za to još jedno od konvencionalnih pitanja kako pišeš. Pa sad kao da li pišeš na mesecu, da li pišeš da piješ kafu, da. Ili piješ vino ili ne znam šta. Ja sam rekao da ja pišem u hodu uglavnom. A jel piješ kad pišeš? Ne. Ne. A pušiš? Ne. Ovej... Ne znam, radim najrazličitije stvari, nije to... Ja nemam taj moment, moram brzo da se osamim i zatvorim svoju radnu sobu, sednem za svoj pisaći sto od mahagonija i zapišem svoju modru misao. Nego jednostavno ako mi dođe u nekom trenutku da nešto zapišem, zapisat ću to u telefonu ili na papiru ili gde god. I to može da bude jedna rečenica, može da bude jedna reč. Ako mi se tako sviđa. A jel nosiš neke note sa sobom, naprimjer Moleskin i kao kemijsku i onda kao... Ne. Imam jedan notes, ali u njemu uglavnom zapisujem, pošto sam, jel te, prekarni radnik, u njemu zapisujem radne sate. I ovaj, da se ne shvati pogrešno dugovanja, pošto ovaj, ne koje ja imam prema nekom, nego koje ima neko prema meni, pošto u nekom trenutku sam prestao da pamtim gde sam zaboravio da podignem honorar, pa tu imam sve zapisano da se ne bi desilo da zaboravim nešto. Imaš još jednu koju baš jako voliš ili mogu ja sugerirati? Imam jednu jako kratku koju jako volim, ali možeš ti da sugeriš što mi se više sviđa. 32. Da bi bilo super da se poklopi sad to. A on je kratka. 32. E da, ovo je zapravo samo da... Hoćeš da čitam celo ovo? Da, da, da. To je sve jedna pesma. Znam, znam. Mislim, to je zapravo, ja sam u nekom trenutku hteo da napišem poemu. Mislim, hteo, osjetio sam da je ovo stvar za poemu, a sam onda shvatio da... sam lenj da napišem poemu ili da ne znam da je napišem, pa je to ispala jedna jako duga pesma koju smo mi onda podelili u četiri celine i zapravo nikad nisam pročitao celu, tako da ne znam, baš će ovo, malo je naporna, ali... Ajde, ajde, ne prodaj se sad. Uzorci košnice. Popij malo vode. Da. Večerali smo pored stola, na podu, na prozorskom oknu,
zagledani u proreze na roletnama u tuđe tanjire. Na porcijama etikete, prisvojna poezija i lepljiv jezik u prstima što klizi kao zaloga između zubaca viljuške. U kašiku kaplju crvi. Iz kašike na ivicu noža da po njoj uspuzaju nazad u vilice, a na glatkom porcelanu mrtve trešnje i globule od punog drveta, raspukle naranđe, njihova pregorela kora, istrošene baterije A i razbijene ljuske od jajeta ispod televizora koje na korenima sakupljamo usisivačem. Nekad me nešto hladno dodirne, pomislim sneg, kad ono peri od kokosa, staklene igle, mlečni prameni tepiha. Na vazduhu ispred do pola skuvana tela, mešine mesa kao mehovi svinom plešu na vrelom betonu, svako je sebi republika, iako deo povorke sam u inat mahnita i onom do sebe viče duplikat, duplikat. Pili smo kišne kapi s plafona slivene u papirne kupe bez dna izvrnute na opačke, koprcali jezik, kolicali zube, povraćali igle i konopce, potkovice od magneta, kisele repove, armature. Iz očiju ustajale vode, ali ne suze, više krmeljive naslage od dugog nespavanja pred njima, mehatronika ruku više, niže laktova, desno lopatanje usta, od grohota zgrčena grotla ždrelo, pa iznad zreli jednjak, oluk nisko isklizne svaki novi dan. Crni pravougoni papiri s neba lome vazduh, jer odavno je jesen, i kada bi svi bogalji među nama podigli svoje kratke leve ruke, prsti bi im se uprljali od istopljenog katrana koji bi pojao sunce. Ispred kuće je pozornica na koju se penju samo mrtvi, da dohvate propuštene prilike zakačene na leđa, daje se komedija i onda s mikrofona još jedan odjek, svako je za sebe republika, a publika se na glas pita zašto se osuđenici od uvek najglasnije dernjaju. Mi, davne konstante. Na oknu okovan život prilazi oku, posao puzi do nas i u položaju prestajale ptice koja ne napušta kavez, dočekujemo ledene zrake, s neba po prstima kaplje srebro, ljudi se lede ko mokre kese za đubre na mrazu. Svakog jutra još uvijek posmani posmatramo prašinu s neba, na takvom mizanscenu pomistiš snega, ono, kuglice od stiropora, krznene naslage ptičije iznošene garderobe. Tamo gore, u krovu naše bele naseljene kući iz kog smo bacali papirne napuštene osinjake, više ni ptice ni vazduh ne zuje. Po dvorištu hodaju ljudi bez stopala, crvene crepove nadleću ribe oguljenih repova i mehuri vode. Nalazim mrtve latice u vrtu, ošišane glave na putu, obezglavljena tela na ulici. Plavi plafon nad nama je zamena za nebo i nad njim krov kuće koji se ne sme srušiti. Kod nas je odavno svanulo, pa jasno vidimo plehane staze ulubljene kapislama, zidove bušene braunilom, na koje kuckaju lopate, mašu kranovi, kugle, bageri, jer kući od blata ne trebaju ni tamnica, ni okovi. Naš dom večeras nije uspavani pravednik, tamo gde moljci grizu ćoškove temelja, ne ulazi dnevna svetlost. Prozorska okna ustaju srama, beže daleko od ivice grada i ograda od teških azbestnih blokova, kvake sa vrata se tope i kaplje vreli mesing na pocepane krpe od tepiha, slomljeni rogovi zaklanjaju izlaz, pod nogama unazad skiči gramofonska ploča koju nikada nismo imali, a ja se još jednom plašim da, čak i ako pustim bradu na vratu, i ako stresem pere od stemena, postoje bezuba usta koja sa gole cigle duvaju malter visoko, u nebo, tako da padne baš na ramena, pomisliš sneg, kad ono pepe oni što smo ih svukli, kape ko ekser pljunut u beton. Kako ti je bilo čitati ovu poemu? Je li je to poema? Pa mislim da nije poema, to je samo jedna dugačka pesma. Bilo mi je zanimljivo, dosta delova sam zaboravio, zato što, kažem ti, nikad je nisam čitao u celini, a zapravo sam, to mi je bila jedna od omiljenih stvari u knjizi u vreme kad smo je objavljivali. I okej mi i dalje. Mislim da je malo naporna, pogotovo za slušanje, ali dopada mi se to što ima svoj ritam. Mm-hmm. Mislim da ima svoj ritam koji je onako prilično zabavan. Snijeg daje ritam. Pa da, taj refrenski deo na kraju, da, mm-hmm. Pomisliš sneg, da. Mm-hmm. Majakovski je govorio da se kao treba, jel voliš Majakovskog? Volim Majakovskog. Da, on je nešto govorio kao da treba se lačati pisanja kada nema zapravo drugog načina da se govori osim stiha.
U ovom zagušenom, toksičnom medijskom prostoru naše regije imam osjećaj da se uopće, da diskurs ne postoji, to jest imamo PR diskurs, imamo marketinško polje koje mijenja medije, jel? To više nisu mediji. I meni se čini da zapravo književnost i poezija danas još jedino mogu reći nešto o stanju stvari. Da je ostalo sve propaganda. Ovo sam sad jako namjerno nategnuo da čujem što ti misliš o tome i što ti misliš kao, eto, autor o pisanju poezije za tržište koje je toliko uhanulo. Sam si spomenuo autora kojeg jako voliš, koji je napisao Kalifornijski blues, pa je on imao tiražu od 100.000 primjeraka, mi danas govorimo o tiraži od ono, top 300. 500 ili 300, da. Dobro, okej, okay, to je stvar tržišta. Ne mogu da kažem da sam previše razmišljao o tržištu dok sam pisao poeziju i dok sam razmišljao o tome da je to kao pravim zbirku pesama, ali mislim, neću ja reći ništa novo ako kažem da je to kao mali su tiraži za poeziju, mali su tiraži za neke komercijalnije žanrove, ali ako čovjek piše to s namjerom da prenese neku poruku, ne mora to nužno da bude stvar žanra. Sad ću ja da probam da budem malo optimističan, pa da primetim kako recimo na sajmu knjiga u Beogradu ili na nekim mjestima gdje se čita poezija javno, u, ne znam, kafanama ili na javnim prostorima, na otvorenim prostorima, dolazi masa ljudi koja želi to da čuje, čak i kad ne znaju šta je. Neki su tu iz pogrešnih pobuda, neki su tu iz pravih, ali dakle postoje neki ljudi koji se tu pojavljuju. Na štandu Trećeg trga na Beogradskom sajmu knjiga se redovno pojavljuju ljudi koji kažu ja mnogo volim Treći trg, vi objavljujete poeziju, nemam pojma šta vam je novo, dajte mi nešto. Dakle, postoje neki ljudi, malo ih je, stvarno ih jeste malo, ali opet postoje ti neki ljudi koji iskreno to vole i koji prate i koje to stvarno zanima. Tako da, ako postoji želja da se nešto kaže, verujem da tiraž ne mora da bude prepreka. S druge strane, postoji zloupotreba tog istog tiraža. Postoje ljudi koji danas objavljuju neke prilično knjige u prilično velikim tiražima koje ne moraju nužno da prenose neku poruku, koje mogu da budu zabavna književnost, što je također sasvim u redu da postoji, što se mene tiče. Tako da, valjda tiraž prati, ono, ponuda prati potražnju, znaš. Tako da, to je već zakon tržišta. Meni je mnogo veći problem to što je književnost postala stvar trgovine, a ne nečeg drugog. Ali, nisam siguran da imam rješenje za to. 55. Je li vam vruće, ljudi? Ja se kuham. To je to što si ispod lampe. Da, da. A nama se isključili. Što mi da uveš lampu, ha? Da budemo mrati. Neću moći čitati. Da, neću moći čitati. Što bi rekao jedan ovaj proslavljeni pesnik sa naših prostora, uključite grijanje. Nije mi dovoljno vrući. Lirika bolnice. Kako je lako smisliti galeriju od mermera, stakla i tamne lamperije, zraka neona, pulsirajućih reflektora problematičnog životnog veka, mene je unutra sve podsjećalo na observatorije, povijeni lukovi s povešenim svetlosnim glavama, staklo pred kojim počinje mrak i studentska zapažanja iz operacione sale isprska na crvenom pravoj stube, gladna afrička deca, užasi rata, izgužvane teksture na licima, sređene linije na urbanim zgradama. Video sam više poezije u zgaženim smrdi bubama koje su mrtve pozirale na nekom parketu, nego u svakoj mogućoj reči bilo kog već izmišljenog jezika, kao odzvanjanje sa bolničkih hodnika, prigušeni vrisci škripućih vrata dispanzera komponovani, složeni od stravično smrljenih lobanja, izgubljene znatiželjne dece, ukročene goropade. Jesi volio Oskara da viču? Pa da, ceo taj nadrealistički krug mi je bio prilično zanimljiv. Oskar Davičo je opet neko ko je malo poznatiji, meni su bili jako zanimljivi tu i ostali nadrealisti, recimo Dušan Matić,
to mi je bilo jako zanimljivo. Zato što, možda i zbog toga što nisam ništa znao o tome. Pa sam se susreo sa tim nekim njegovim pesmama koje su me onako prilično oduvale. A Marko Ristić? Misliš na poeziju ili? Pa da, ali iskreno nije mi se on nikada istakao u tom nadrealističkom krugu toliko da mogu da ga izaberem za favorita. Mislim, teško mi je da izaberem favorita i pored toga, ali Marko Ristić je recimo meni mnogo značajniji kao autor nekih kritičkih tekstova. Recimo, takvih nije imao ni Davičo, ni Dušan Matić, po mom mišljenju. Davičo je naime rekao da je čovjeku neophodan pjesnik. Jel ti misliš da je neophodan pjesnik čovjeku? Pa zavisi kom čovjeku, ne znam. Ne mislim da je svakom čovjeku neophodan pjesnik. Mislim da su mu neke druge stvari mnogo neophodnije. Je li tebe, kada si odlučio pisati poeziju, jesi li bio motiviran nekim pjesnicima, nekim suvremenim pjesnicima u svojoj blizini? Ko su ti bili u tom smislu? To je ovo vječno, iritantno pitanje. Ali dobro, zaista bolji si, bolji si malo, pošto pitaš za savremene, a ne za ove... Pa da, jasno je da te neko nekada iz prošlosti, što kažeš, oduvao, ali ove tvoje kolege živući, s kojima nekada piješ, jesu te motivirali? Pa ja ću sad biti potpuno iskren, ja većinu tih svojih kolega s kojima danas ponekad nešto popijem nisam poznavao, a još manje sam im poznavao poeziju. Ali ja sam čitao neke pesnike koji su poznati, a savremeni su. I ne mogu da kažem da me oni nisu u nekom smislu odredili, da mi nisu bili, možda me nisu odredili, ali su mi bili značajni. Pre svega kao sa strane čitalačkog iskustva. Pa recimo eto i pomenuta Milena Marković, za koju ja mislim da je sjajna, iako nisam neki preterani ljubitelj ni stvarnosne poezije, ni raznih nekih drugih stvari u njenoj poeziji, mislim načelno poetički gledano, ali njena poezija je meni bila jako značajna u smislu da prvi put kad sam je čitao, kad sam imao možda nekih 18 godina, da sam mogao da vidim da i tako nešto postoji. Tako da... Ona to zove eksplicitnom poezijom. Pa dobro, svako od nas to može da nazove kako god želi. Znaš, možemo sad svi mi da izmislimo posebnu poetiku za svoju poeziju. Ja se krećem u nekom sistemu koji ja poznajem i u koji uspevam da je smestim. Mislim da je to prilično dobra odrednica, ne mora da bude tačna. Ali ne znam, bili su mi... Sad, znaš šta je problem s ovom knjigom? Ona nije nastajala kao knjiga. To je bilo... Nije postojao koncept. Tako je, to je bilo, ovo je moj the best of u tom trenutku kad sam ja podvukao crtu. Tako da, i onda je nekako, jako mi je drago i jako sam srećan zbog toga što se nametnula ta neka poetička, neki poetički krug koji je uspio sve te pesme da objedini. I što se javio ovaj naslov koji mislim da jako dobro objedinjuje sve te pesme i sa strane svog primarnog i sekundarnog značenja. Tako da, u tom smislu, nije imala koncept, ali se neka poetička ravan ipak pojavila tu, kad su pesme već bile napisane, ali one su, neke su dosta stare, neke su malo mlađe, tako da različita je bila moja lektira u trenutku kad sam čitao neke stvari. Recimo, skoro sam razgovarao sa jednim svojim kolegom, koji je rekao kao, da, čitao sam tu tvoju knjigu i čitao sam još neke savremene mlade pesnike i kao sve je to meni isto, znaš, kao, eto, ti imaš Dans Macabre, ovaj drugi ima neki drugi barok, pa je tu malo i postmodernizma, pa ili negiraš postmodernizam, te ima malo neoromantizma, te ima ovoga, što u suštini nije netačno, ali šta mogu, mislim, to je u nekom trenutku je i to bila moja lektira koja je na neki način uticala na mene, tako da... Objasni nam naslov. Pa, naslov je zapravo jedna narodna izreka koja... Um za morem, smrt za vrat. Tako je, to je izreka koja treba da, koja u svom primarnom značenju karakteriše jednu osobu koja tako nije baš sigurna u ono što radi, ono što želi, koja je ni tamo, ni ovamo, koja je tako prilično rastrzana i uglavnom se koristi za mlade ljude koji nisu još uvek dovoljno ozbiljni. Tako da je meni to bilo zanimljivo zbog toga što ove pesme odražavaju to, zaista. To nije neki zreli rukopis bio, niti ovo neka preterano zrela knjiga. To nisu izbrušene, savršene pesme, to nije knjiga s konceptom, ali to jeste
to upravo što ta izreka govori. A s druge strane, zanimljivo mi je bilo jako da je to more i smrt kao dva vrlo česta motiva, odnosno okean, ne toliko, mislim, to sam nekom prilikom pričao, sad sam već zaboravio kad i gde, ali da postoje u knjizi različite značenje okeana i mora. Nemoj da me pitaš ko je, zato što nisam baš uvijek raščistio to, ali zaista se osjeća da različite su stvari more i okean. Mm-hmm. Tako da, zbog toga mi isto, na tom motivskom planu mi je bilo jako drago što, što se to uklopilo onako kako treba. Mm-hmm. 68. Mm-hmm. I što se to godilo 68? Zajbam se. To je ono, jedna od provokacija. Da. Nije baš uspjela, ali okej. Okay. Stari okean. Sve nas je nekog psa stresao s noge, na tresetom ugušeno ušće u isto crno blato sa starim štavljenim kožama na silu srasli mu skelet. Prešli smo put istim nogama, bili smo vetar u leđa jedno drugom kad su na pruzi pred nama odneli gvožđe. Kad su nas hteli skupa, od parole smo stvorili carstvo, kada se ubajatila u topiji smo videli krive noge, pa nam je smetalo crveno sunce na čelu, salinitet mora i mnogo kilometara do njega. Svakog jutra, kad ti u krevetu okrenem ranjava leđa, kako me ne vuče jezik rođenjem sletnim s tvojim, razdvajali su blizance i slali u svet, u svemir, na ocean, vajali svetove, lagali i posle pola života bili su pomalo braća. Kako pomiriti sijemske svinje u istom oboru u koji ih je na svet poslala jedna zacenjena krmača i kako se rehabilituje hronotop, kako nedostaje obala na kojoj nikad nisi čekao, na kojoj se nisi ni rodio. Ova pjesma ima politički zadah. Ja bih se složio. Da, to je jedna od pesama koje su poslednje napisane i ima vrlo, ja mislim, eksplicitnu poetičku, nema poruku, ali ima vrlo eksplicitno poetičko uporište, političko uporište. Možeš malo razjažiti. Pa, ne znam šta je nejasno. Ne, mislim, mene su samo jako, i dan danas me jako opterećuju i smetaju mi te vrste podela, ali u tom trenutku je to valjda tek počelo, pa me to pogotovo pogađalo, te rasprave o jeziku našem, ovom kojim ti i ja sad razgovaramo, te rasprave o granici. Imaš osjećaj da se razumijemo? Pa, drago mi je da si prebao moju biografiju na početku, pošto možda bi tu bilo nekih nejasnih mesta, ali pored toga sve okej. Okay, pored toga, ne znam, to fabrikovanje nacionalne... Fabriciranje. Mislim, ne znam, generalno, ta nacionalna mitomanija i sve to, mislim, više mi je mrsko i da ponavljam to po hiljadu puta, svi smo mi to hiljadu puta izgovorili. Jednostavno mi je bilo muka svega toga i hteo sam da eto pretposlednja pesma u zbirci bude upravo ta koja će da pokaže i šta ja zapravo mislim o tome. A opet je to vezano za to more koje je za mene vrlo bitno. Da, osvojeno. Da, Shvatio sam koliko će to pogrešno zvučati i onakle kad sam otvorio usta, ali bilo je prekasno. Generalno, malo pre kad smo pričali o granicama u nacionalnim književnostima, meni je recimo uvijek bilo jako konfuzno kako se kod mene na fakultetu izučava srpska književnost 20. veka i kako se ni u jednom trenutku ta književnost ne kontekstualizuje kao jugoslovenska književnost. Ne zbog toga što sam ja jugonostalgičar... Zato što je to nacionalistički projekt, kao što okay, je kratistika okay. Na filozofskom to, oprostite kolege, ali zar ne? naravno, samo neverovatno mi je kako se to, čak ni off the record nikad nije pomenulo u nekom trenutku, ne zbog toga što sam ja neki jugonostalgičar i zbog toga što hoću da vratim Jugoslaviju, nego zbog toga što je meni to neverovatno da ljudi koji se bave naukom ne uspevaju da shvate koliko, a zapravo uspevaju da shvate vrlo verovatno, koliko je prirodnije tumačiti jedno delo u svom prirodnom kontekstu. A Jadran, kao jedan toponim, je vrlo bitan i za srpsku, i za hrvatsku, i za bošnjačku, i za crnogorsku, i za makedonsku književnost. Italijansku sasvim sigurno, ali ipak italijanska na drugom jeziku. Dobro, okej, Makedonci isto. Oni su uvek tu. Pa i Slovenci, da te kažem. Slovenci nisam pomenuo. Tako da, u tom smislu mi je samo... Eno, dio mora, ni da su pitali. Da. Tu sam ja, sam skroz tu s Hrvatskom. Da. Okay.
Jednostavno mi je to me u tom trenutku iziritiralo i mislim da ova pesma nije ispala pamfletska na kraju. To mi je, mislim da nije pamfletska zbog toga što u jednom trenutku ne govori o nekoj političkoj poruci, nego govori jednostavno o nekim stvarima koje su, što bi Vladimir Arsenijević rekao, objašnjavamo ljudima da je nebo plavo i da je mleko belo. E, meni je to, recimo, ta pesma mi takve stvari objašnjava i zbog toga mi je nezgodno da je pojasnim, zbog toga što čini mi se da je to jedna od najjasnijih pesama. Mnogi ljudi su mi rekli da im je ova zbirka bila hermetična i da nisu mogli da jednostavno se pronađu u njoj. Mislim da ova pesma definitivno je jedna od top 3 jasnih pesama s kojima svako može da razume, poistovetio se ili ne znam. Meni nije bila hermetična, bila mi je jako nježna i užasno mi je drago kada vidim mlade heteroseksualce koji su nježni, pa to mi je super. Ja mogu samo jedan citat. Kao, I'm not straight, šta? Zajebavim se. Reci. Bila je u nekom trenutku na Twitteru jedan tweet gde je jedna devojka koju ja sticam okolnosti poznajem, jer mi je sticam okolnosti rođena sestra, napisala svi nežni dečaci bi hteli da budu kao Marko Tomaš. E, to je možda jedan ovako poprilični problem, ali zapravo dosta nežni dečaka bi hteli da budu kao Marko Tomaš. Ja ću njemu reći da ovo poslušava YouTube, on će ga onda vjerit mišlja. Zna on za to, zato što je to kontrast podelio, bio... Ne, nego hoću da on share ovaj YouTube naš. Aha, da, to. Okej. Šta? Koja, izvini? 64. To je isto nešto s kraja. Pa da, ovo je tvoja zrelija faza. Prvo jedno. Ti si neko more. Živiš okružena nabranim stenama, sedimentima koji umeju sa srećom, takvima kod mojih vredi zavideti. Po odsustvu svakog svedočenja u ovim danima ostaje samo posejano posedovanje, zaboravljeni, crni, izgrebani zvuci plastike. Ti si jedro, mi nismo stigli jednom. Teško je poverovati da imaš samo jednu šansu koju bi da lišiš aksioma, koordinacije osmeha, zato se mičeš polako, u brzim danima gotovo gmižeš, pa ostaneš iza teh kad stignu da te podsete na lako razrešene prioritete, otpuštanje briga, rang listu odricanja. Rekli su mi čuvaj to, i ja sam pokušavao skraćenim koracima, baš kao jedan od onih koji ne vole da grizu iako zubima ne nalaze posebnu svrhu. Samo sam zamislio dobru godinu i to je bilo savršenstvo jedne misli koje je vredalo zastakliti. Moji još uvek nisu dobili. Šta kažeš posle? Mora uvek nađu put do okeana. A ukoliko ima pitanja, ja ću sad postaviti još jedno pitanje, vi razmislite i onda... Ne, to je plaćena publika, sve nemaju, oni nisu dobili honora za pitanja, samo za prisustvo. Pa ti griješit ćemo to. Dakle, osmišljate pitanja, bit će para, sve će biti. Samo, moje zadnje pitanje tebi je... jesu li naše nesreće mogle da isprave naše mane? To je bilo moje prvo pitanje koje sam pitao Doritu Jagić i užasno mi je zabavno to pitanje, zato što je zapravo jedino pitanje na koje me zanima odgovor do kraja, zato što mi se čini da svi ovi naši poetski pokušaji, svih nas u bilo kojim registrima, žanrovima, pokušavaju negdje odgovoriti na to pitanje. Da. Ovo sam isto jako nategnuo, ali volim... Ne, to je sasvim okej, to je sasvim okej. Ako bismo bili u stanju, čini mi se da shvatimo mane koje imamo jedni prema drugima, i ako bismo bili u stanju da ih prihvatimo ili probamo da ih ispravimo, možda bi nam bilo bolje. Hvala ti. Hvala tebi. Ima li pitanja iz publike? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Nema. Ima. Yes. Naravno da idu. Izvolite. Ja sam ovdje najmlađi. Vidi se. Vidi se, vidi se. Ali me zanima ova pozicija prvo razumijevanja jezika. Rekao sam i Italija. Jadranska je pojam. Toponika. To je Alan. Da. To je i Grčka.
tako da. Dakle, taj redukcionizam jezika. Dakle, kada kažem Jadransko more, onda moramo misliti kompletno iskustvo jezika i kultura koje su uvezane u taj centralni pojam. Mi govorimo, zašto mi govorite o Ljubincu? Naprimjer. Slažim se. Ja nam je nezaboravna, nezaboravna njegova knjiga iz 56. godine. Ja. Govorimo svi o Krležinu referatu, prešle 52. na kongresu, a Ljubinac napravi knjigu da se smrzneš. Ja. Dakle, mi ni vlastite kulture ne znamo. Ja. Ovdje mi još uvijek smo kao mala djeca koja, a šta je napisati dobru pjesmu nego roditi se. Ozbiljna pjesma, ja sebe proizvodim. Ja sam u naporu da sebe vidim. Sa dvije pjesme ste me uvjerili da ste na tom dobrom ekranu i zato bih htio da ovo još to govorim, da vam dadim podršku. Nisam pročitao, a ne suđen se govoriti drugčije, nego osjetio sam da vi hoćete da pronađete sebe, a to možete samo u svom interesu. Hvala vam puno. Ima li još komentara, pitanja? Možete pohvaliti čovjeka, nije problem. Kad si govorio, recimo, da priča se o tom što ti znači pjesme i da se zna o čem bih ti pisao, da si imao na umu neke teme i motive, ali da nemaš neki smisao koji bih htio namjetiti, koji misliš da bi jedan jedinstven trebao ovoga svaki čitatelj isući iz pjesme, a on se je rekao si da, kad ste prije govorili o knjigom koje se tiskaju, rekao si da si ovom knjigom i da želiš kako si se očeo, preniti neku poruku, ne zanimljamo kako onda, što se misli po time poruku da ova knjiga ima i ovoga, čisto to, razlika u odnosu na neki smisao pjesme. Aha, misliš na ovo što sam rekao sad u kontekstu ove posljednje pjesme da sam hteo da ili kad sam nesrećen. Ne, to je bilo vezano za tiraže. Aha, pa nisam si, nesrećen se zapravo, sam stvarno rekao, u nekom trenutku da sam knjigom hteo da poručim nešto. Vrlo zanimljivo, okej. Okay. Možda bi trebalo ja da pogledam snimak na kraju. Pa ne, ja sam daleko od toga da iza knjige ne stoji neka ideja i daleko od toga da nisam hteo nešto da poručim njom, ali važi isto što i za pesme. Dakle, nije to neka poruka koja dolazi integrisana u knjigu i koja samo eto tako treba da se proguta i da je to to. Mislim da tu ima, kao i u svakoj knjizi koja je mlada, šta god to značilo, dosta stvari se pokreće, dosta pitanja i problema i dosta se i tema obrađuje, neke nedovoljno, neke možda i previše, pa samim tim to jeste neka njena, neki njen smisao i neka njena poruka da bude otvorena za preispitivanje. A knjigom kao knjigom nisam siguran da mogu nešto posebno da poručujem poetički ili politički ili na koji god način, zato što kažem, nije jednostavno nastajala kao knjiga koja treba da bude koncept, nije osmišljena bila do kraja, dakle, dosta stvari je menjano pred samu štampu, rukopis je dorađivan, ali ne samo u smislu doterivanja, nego i u smislu nekih malih izmena, tako da fluidna je dosta, možda je to najbolji termin. Zbog toga ne mogu da i obuhvatim sad nekom konkretnom porukom. Ali ajmo za kraj hit. Hit? Hit. Rekao si da je ovo zbirka hitova tvojih. The best of. No. I da, best of, dakle hitovi. 26. plješćemo, te zahvaljujemo, idemo pit pivo. Ok. 2011. Da, ima par pesama u zbirci koje tako nose naslov po vremenu i tu nema nikakve posebne filozofije, jedina stvar je u tome što, pošto sam masu pesama zapisivao u telefonu, ovo je bilo posljednje memorisano vreme kad sam pravio neku izmenu. 2011. Fair enough. U domovini nema života, van nje niko ni ne živi, ja bežim sa igračkama u džepu dok nepodnošljivost uspeha zaudara nedostatkom očekivane sreće. Galebov još jednom nadleću stomake, a moja glava u gledalu raste, uvija se, komuniciramo fotografijama, pevamo uz život koji kraj nas prolazi, svako na svoju stranu,
Svet ima četiri raširene ruke koje se igraju utrobama, ugrejanim na putu, ohlađenim u moru.